Ne znam ljudi da li znate, ali ja sam hteo da puštam kosu dosta dugo vremena. Ukazala mi se prilika da se otarasim te kose i uglavnom donirao sam kosu i odustao se toga i rekao sam sebi više nikad neće imati dužu kosu nego što sam tada imao. I evo, danas... Lijepo jutro. Danas imam klip, nosim mi perike. Češ čuješ jedan fun fact. Danas mi stiže još jedna perika. Lako noć. Ovi skorisni šifr iz geta. Pojave me alone. Ne! Aj ne radimo ovo. Ljudi, nijedni razlog sam ja pristao na ovo i zašto mi Goca obeća da će izgledati kao Thor. Sada se postavio on ko je Thor. Moram ovako da izgledam. Polako klik cool. Bradu sam malo pustio, tako da sam spremao. Ako će tako izgledati s perikom, može. Sada ti pokažem kako se stavlja perika. Ti mi stanaš na njega, fuj, neću da diram uopšte. Kako mi sad rekla Goca, meni još bolje, ne mora me svrbi glava. Pa št... Kakav si ti... U šta ti mene upuštaš? Šta je to? To stane na glavu, pre perike. Ne mogu da stoji. Ajde to. Omajgaaaa, ne! Ajde, znači... Hoću da kažem, ajde samo završimo s ovim klipom, ali shvatam da imam još 24 sata, a dan je tek počeo. Imaš veliku glavu. Ne, imam veliku glavu. Aj, zada ne mogu da radim ovaj izazov. Šta radiš, to sam... Gle, izgledam ko neki štrumf. Curi mi mozak, bre. Šta si ti smeješ? Gordana! Nemoj mi ovo raditi. Pa gledaj našto ličim! Tako, da hairline, e, tako. Izgleda kao će skuvam sad nekom ručak u menzi, brad. Ah, kako. Odakle ti još ti ideje da ti uzmeš periku? Zamisli ti sad hoćeš jedan dan da budeš plavoš, a drugi dan crnka. Treba se farbaš, brate, da uništavaš svoju kosu. Ako lepo uzmeš ovu i ćao. Farba uništava kosu. E, ja ću zažmurim pa ću vidim kako izgledam posao. O, brate. Stanje u kresu. Loša je. Šta loša je običala smitora, brate? Neću se gledam. Neću se gledam dok ne izgledam kao Thor. Ili izgledam kao Thor. Šta mi ide preko ramena? Fuje. Aj namestim neko da mi ne idem preko cijelo tela, molim te. Ne, jako se osjeća čuda, skini mi ovo od glave. Šta je ovo? Ali mama, ja želim da vidim Thora. Imamo Thora kod kuće. Thor kod kuće. Nemoj da mi se obraćaš, hoće da se kološ mi panda. Nemoj da mi se obraćaš dok ne pijem svoju kafu. What? Ili znam kao Thor, ili znam kao neki. Brat, izgledam jako čudno. Voli me to. Su hladne pločice. Ko propali viking, brate? Da! Ko pipi duga čarapa s AliExpressa. Ja mislim da neko može da pomisli da je ovo moja kosa. Neko onako ne razume se kosa. Ko me ne poznaje, ko me vidi prvi put, mislim kao ono... Što ste kosom? Ima plavu kosu, neki rokešto kosu. Ajmo da provajnice. Kako ti oblačiš dukse kad imaš kosu? Obučem pa onda izvučem kosu. Aj, joj! Plan je bio da damo Triki u jednu periku, da jedan budemo zajedno normalni. A Triki nije u BGL, bit će prilika. Triki nosi periku, ličem i dalje. Falim brada. Da. Ja sam shvatio u srcu mom, možda poenta ovog izazova nije bilo u tome da ja izgledam kao Thor. Nego da ja znam kako se ti osjećaš. Koliko je teško održavati ovako veliku kosu i živjeti sa njom. Sve to radiš samo da bi meni bila lijepa. Hvala ti, Goca. Ja da mi ti kažu nisi lijepa s tom kosom. Brate, nisi ne nosi to, brate, imaš tvoju lijepu. Veliki deo imanja duge kose je održavanje iste te kose. Oznao si mi kosu. I jedan deo održavanja je nešto puklo, brate. Bro, šta se dešava? Gdje sam da ti ovo radiš? Ovo što nije prijatno iskustvo, sam dovoljno si iščeš. Da. Hajde montiram klip. Lagano. Uvijek imam osjećaj kada nosim kapu, ali radite za što je perika. Au, brate! Oh my god! Ja trebam sad da ih upravo dam. Brate!
se osjećaš kao Jelena Kraljuša. Ako si Jelena Kraljuša, osjeća kao što se ja osjećam. Nije dobro. Polago njoj, brate, u životu. Kraće noge, ti idi, nije treba ti ići peške, što je jako spora. Znači, ako ne napišete svi u komentarima lepota balkanska, jako ću se ne ljutiti. Svi hashtag lepota balkanska, svi će svaka čast, tako to je fore. Gotra distanca. Wow. Pita su se koliko kosa možda utiče lupan, ko će se baviti sportom. A nemate rep za kosu i ne znam šta. Rep za kosu, gumice za kosu. Gumice za kosu. Ajde, prvo mi jedan mali trening. Znači, da ću moći sa kosom da uradim zgib. Ajmo zbog kose, vrat, smetim ja. Što računa? Ne. Kako ovo radi? Mislim da se ne radi tako. Znate mog drugara Trikija, on je dobar sportista. Poklonio mi je loptu. Znate Trikije ćelav. Da li je Trikije ćelav po izboru? U fazonu, ako je ćelav onda je bolje basketaš. E, ja moram s Trikijem snimati, vrat. Prvi snimak, prvi pokušaj. Hoćemo u trojku? Da. Prvi snimak, prvi pokušaj. Beš mene! Triki, ako gledaš, razmisli o perici. Jedan i jedan proti Trikije s perikama. Može. Wow, brat. Trikije, javi se, mislim, ne moram možda se javiš. Dogovoreno je bukvalno, sam dođi u BG. Dao si? Da. Oh my god. Trikije, to je bilo samo upozorenje. Aj. Je budic. Ajmo. Ovo stane iz doma. What? Kamo, rešila si koš, rešila si život. Zbogom, Gordana. Zašto, brate, zašto? Ili goca ne idem poljubiti. Beži. Goca ne idem, smokić. Sve fali, kako sam lijep. Little smooch. Give me little smooch. Ovo je tvoja ideja bila, poljubi me. Neću. Ako sam creepy, sam izlam creepy. Da. Znači, ovukao sam neke stvari koje mi nisu stupili stvari, da bi me što manje ljudi prepoznalo. Centar, idemo u shopping, idem da će mi iku prepoznati sa ovom kosom. Znači, steže mi glavu i glava mi boli jako, brat. Užas, pa nije čuo što ne želim poljubiš. Zavizao sam pojas preko kose, nervira me jako. I mi zateže glavu. A kad pomerim obrve, cijela glava mi se mrda. God se pomeriš mi kosu. Pomeriš mi kosu. Neću. Pomeriš mi kosu. Ne. Tako duše mi pomeriši. To mi porim, pomeriš mi kosu. Tu blizu mog nosa najgore miriša, tu polju. Ja držim ti. Ne, možeš nako... Poljubi me! Poljubi me, Gordana. Ja sam ljubav tvojeg života, što ne želim poljubiš? Pa ko što ne želi da poljubi Tora, brate? Ja bi ga poljubio. Ja mogu poljubio bi sebe. Znam da želiš to. Nemoj se stidiš, šta, to je samo jedna obična kamera. God se fejki dejki, ne izljubi svog dačka. Ljudi, uskoro idemo na skijenje, pa idemo da kupimo opravu. Ja tu čujem neke skejtere, Dima će me primiti u svoj klan. Aj pitaj, ja se čekam ovdje. Oh!
čega? Sad. Ček sad ugasi, pa snimu 100 frame-ova, vrate. Zamrcati se kosa, ako mi uništiš periku, uništit ću ja tebe. Neko je skontak da imam fake kosa smijem. Kad ti vidio dvojice ovako, hvata malo kao. A definitivno me ljudi gledaju. Svijeta gledaju. Ali nikom me nije prepoznao, ali svi me gledaju. Niko rekao je, ej siđa. Svi me gledaju kao, ej budalo. Ovo je socijalni eksperiment, kao da li izgled kao utiče, viš da utiče. Na sve utiče. Na mišljenje ljudi. Apsolutno, pizna ko kreten, da? They are judging a book by its cover. Ova epizoda je tako deep, ljudi. Uvijek nemajte ocjenjivati osobu po tome kako izgleda, nego onako kako je iznutra. Ja sam budala iznutra čim ovo radim, ali. Ja sam prva džađala muškarci koji me dugačko kosa. Ja ošte ne žene privučam pažnju. Uopšte. Jako mi sramota. A jel? Jel jeste? Sad jeste. A ili kup tu jako sad. Znači, definitivno sam dobio puno, puno pogleda. I svi mi je gledao fazon kao... A mi niko nije rekao, ej sića, dobro ti je frizura ili bilo šta. Svi su me samo gledali čudno. Tako da definitivno sam se zamaskirao, ali sam privukao svima pažnje. Vraćamo svi ljudi u stan, ovo je bila zanimljiva avanturica. Piše, ugasi motor, napusti garažu. Kako da napustiš ako ugasiš motor, ako si kolima? Param pam parara param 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 parara rarara. Nemoj sad. Ne kontaš? Kad dođeš ovdje i parkiraš, ugasiš motor i napustiš garažu. Ajjo! Ugasi mozak i napusti garažu. Bro, treba mi da operemo kola. Volite koliko sam ljudi, ono shitovo li imam kola. Pogledajte ovaj pupu pipu, brate. Jesi kupio žeton? Jesi. Kako ste gledali ti ljudi od kojih si kupio žeton? Automatski je neki automat. Aha. Propustio si ovdje govance. Kosnicu, valjda nije popasio kosnicu. Još malo ti je ostalo, moraš da pozvoriš, Dario. Ha, jedan. Nisu uključio ispiranje. Još uvijek ima pene. Gde? Ej. Kako se vijori kosa za njim kad trči? Tu treba da ide slogan. Možda ima pene, ali nijema mene. What? Bro, kako se to oprako, šta je ovo? Znači, ne, ono ovako prsa. U zemlja curi, brate. Šta radiš to s perikom? Uništavaš tu periku. Si ga niže poljubiš. Neću. Ja sam bio pao ton oko tebe. Ljudi, znate kako je bilo, brate, znači opasan dan je bio totalno. Radili smo sve i svašta. Kosa mi se umastila, usmrdila i sve to moram da operem. Znate ljudi da Dario pre par godina nije znao da kosa može se zamasti. Fun fact, jer sam ceo život prao kosu svaki dan, nisam znao da je neki ljudi ne peru kosu. Ja uvijek pereš sebe, pereš kosu, brate. Ne pereš i tako kosu. Pa ne da je ne prao svaki dan, nek se ne zna, brate. Šta će opati jedan pramen, jel? I to je to. Dosta mi je, ne mogu sve prat nikako. Dobro? Dobro je. Sad sam da isperemo. A, vrela voda, bra. Ne vidim ništa od kose, bra. Kako da ucijediš kosu? Ličeš. Nek te da napravim montaž sa svim mojim pljuvanjem u klipu. Da, lipa. A, vidi kako dobro sad prolazi. Nisam to što misliš, plavuša. Ti inače, skontao sam nikad ne sušiš kosu, ni zimi, ni leti. Suši. Ne, sušiš nikad. Suši. Odugo ću mozak sebi, gdje će se uši kosu ti luda. Stani, znaš ko neki ono, final boss vikinga. Mrvi na plastiku. Imam kao nagon da se ponašam ženstveno, me nervira jako. Ja želim da budem kao Thor, sad sam opasan lik. Gdje je hrana, ženo? Jer izgledam muževno. Ne. Iskreno, mogu da skinem, brati, jako me boli glava. Ne može. Može. Aj, pauza 5 minuta. Aj. Oh my god.
čuda, što nijaš kosu. Ajoj. Ajoj, ako glame raste, brate. On može se otpustiti, ti nisi otpustila.